uđi drugi deo. Jao, ajde, ajde. Ajde, smrljivci. Joj, dobro, bar nisam jedina koja je pala. Šta radiš? Nina, nekad stvarno pomislim da sam nenormalna. Ljudi, jer vi nekad za sebe pomislite da sam nenormalna. Ja sam ubeđena da neću preći ovu mapu. Pa pogledajte koliko mi je loše. Ja sam najneprofesionalnija u Stumble Guysu. Bukvalno. Znači, ovo je strašno. Pogledajte vi, ja ne znam šta radim. Ja sam nekad, evo, 7, 8, no nemaš